gdje bi ga? Šta sam ostavio kamion tamo, ja? Kaže on mene da se vratim s robom, aj ti sad tu proceduru, jednu granicu, drugu granicu, opet u ponedjeljak bogati na večer, ajde opet traži, u 5 sati, opet prelaz. Kažem ja njemu, rekao, i onda on zvao Janka. Nazvao Janka, Janko mene zove. Kaže Zorane, rekao ti da se vratiš, kažem ja Janku, reci ti njemu da ću ja ovdje samo kamion parkirat, tu pod mostom, na jednoj benzinskoj, ima trakova koji su izdalje i drugi parkirani. Ako nema problema, zato. Kažem još bolje. I tako da je onda gleda došla po mene. Jer kad sam sve razumio, razumijem da mi je rekao da u ponedjeljak, da odvojim s tovar. Bora, te priča svoj prič. Ja je s posla, ja je žena. Zvoni meni ovaj cellfon, ja zove kumiš kada. Gdje si kume, rekao šta je? Kada treba mi usluga, rekao šta, kaže, kupio sam cijev za pušku koju treba da šalje nekima u Beograd. Pa rekao, čehoslovačka puška. Pa rekao, zar nema, rekao, djelovao u Jugoslaviji za puške, čehoslovačka, kaže, nema nego u Kanadi. Pa rekao, šta sad, kaže, Ito, molim te, uzmi sad. I kaže, ja u petak idem za Jugoslaviju, ako možete, kaže, da vam to, a to je bilo sreda. Kaže, da uzmeš i da to pošliš, hitno da bi ovdje bude u četvrtak na večer najdalje. Kad ideš ti, kaže, u petak na večer, posle podne, iz Chicago polazim, hajde, rekao. I onda mi ja uzem taj dio za pušku, platim ja 280 dolara, dvocijeka puška, samo cijev, znaš, pola puška. I ja to uzmem i odem kući i dođem četvrtak s posla i odem u Buffalo. Ima rekao, u Buffalo gdje ću ja to predati. Ta adresa ne postojiš 5 godina, Federal Express. Jer kad to pošlim iz Kanade, uzet će njima 3 dana, znaš. Jednog dana to pročiste, znaš, kroz tu customs. Ajde, i ja otišao tamo, i sada vozi se na granicu, kada mi da kada ćeš, rekao, pokazat ću šta je, nije puška. Nema municije, pola puške, dijelovi. Ja došao na granicu, ja sam spremio, otvorio, ono piše, zbrojao, kafino, sve, znaš. Kaže, on meni ovaj, dobar dan, kada gledaj, ješ neko ide, rekao, da odbaci neke pakiće. Kaže, okej, prolazi. Znaš, imao, majko, on će te kopa. Ova, ništa, ja nosim oružje, tako reći. I ja stojim, oni kaže, okej, go. I on, a ga osvijedim. Ja kontar, rekao, pa što odpakova ovo, rekao, budala je, jebo. I sad došao na ono adresu, traži mi je tamo neke plaze, nema taj broj. Ja pitao ženu, kaže o meni, ovo adresu to mi rekao, pa kao ono, 5 godina sušeno. Šta ću sad, nađem ja UPS. Rekao, može ovo za Chicago, kaj nismo zatvoreni. Kaj bi on su već otišli. Šta ima, kaže, ima Federal Express na aerodromu, kaže, oni radi, kaže, njihovi, oni polaze prije 12. A već je pola 10 na večer. Podim ja u downtown, kažem ja još jedan u downtown radi do 11. Do puno ću moš predati. Podim ja u downtown, joj, ja došao u downtown Buffalo, nigdje je živo, nikoga, ono 9 sati, pola 10. Niko živi ne voda. I ugledam jedan bar ovako, vidim oni kaj pick up trokove. Rekao, ne, vijem ja ovdje, jer ti to. Niko živi ne voda po cesti, molim, znam. Ja pravo na aerodrom, dođe jedan aerodrom, tamo zalutam, ufati me policija, neki construction bilje. Ma ide, rekao, na aerodrom, pusti me, vidi kranasku registraciju. Itka je skrenut tamo, ja došao tamo, Uniting Group, piše samo za policiju na aerodromu, ja pravo pred njih. Trči oni napolje, pištolje, izvadili, češ, pa rekao. A u tebe još tjevura. A ono još pola puškivao. Pa rekao, treba, rekao, Federal Express, pa kada kus pošao vam. Pa rekao, zalutao se. Pa kada si vidio, piše, ovka tamo piše, samo policija, strogo. On piše, strictly police vehicles, only. Ja. A ja uletio sa svojim venom. Kaže, ma rekao, pusti me, rekao. Rekao, iz dva sata se vozi, po Buffalo poludio sam. Kaj evo, kreni, idi okolo, kad tamo. Ja došao tamo, nađem ti ja Federal Express. Ja vam predam, kažu, imaš 15 minuta da ovo predaš, kada bi on polazi za Chicago. A rekao, ten god. Ja vam ono ispunio, u meni klika je 36 dolara. Kaže, nema crna se podam, rekao, pa toliko je vijuska karta da se vratiš, kada. Rekao, šutnik nosi. Ja prešao granicu, sad ja sam, znaš, malo sam ljut na kuma i nešto je popizdio, znaš, sva ta vožnja i to. Ja sam se prešao granicu, nije prošlo 10 minuta zvoni telefon. Uve, spredo. Otko rekao, znaš, kaj ja na poslovu policajac, ja na poslovu, ma jebote, rekao, cijevi, jo. Kaže, kume, neboj se sikira kaj nagrađate, ma šta ćemo nagrađivati, jebote, život ja. Pa kaže, rekao, nagrađa mi stvar što te mogu vratiti u Kanadu, trči se vrati u Kanadu sa pola puške. Koji ću ti dokazao da si ti to kupio u Kanadi, razumiješ? Ja. I je tako mu predo, jo, rekao, ja znam kako je to što ti kažeš kad dođeš sad ne vratit se ni. A ne, pa ja sam sad kažem ti prešao. Kroz kompjuter je sve prošlo. Tebe kopaju kad ti prelaziš to? Ne, nekad kopaju, nekad ne kopaju. Mi idemo
cargo inspection ako je nešto sumljivo. Yeah, yeah. I on tamo razvaljivaju, vade viljuškarom sve, ako je sumljivo. Yeah, yeah. A onda ima vojska sad, ima sve. I ja sam kažem ti kad sam se odradio i sad on meni kaže, vrati se Zorane. Gdje, kom tam? Ne znam pričat da ja njemu kažem u čemu je stvar, da sam ja prešao tamo, yeah, da nisam trebao prije ponedjeljka. E, kako ja sad njemu da objasnim, ako ja sad tamo objasnim, kako onda da ovom vam objasnim što me dočika? Onda opet u ponedljak, opet da njemu tamo dođem i... A, to je procedura, gledam ja rekao samo ga parkirati, i još da hoće ukrasti, ja bi najvolio. Ma mu jeve, majko. Su mi kazali da u auto nešto mi došli u Mincor i stali neki dim, para ispod lijevog točka. Ja gledam, nigdje ništa ne curi. Ali izgleda na cijelu derkodišnju, znaš, pa voda neće kaplje, nešto curi šta. Pogledam ja ulje transmisije, malo je dobro, ali nije baš ono, znaš. Ja sad kupio, tu smo nasuli i ovaj, kad mi vidim šta će mi, ma rekao, nek izgori, da dobro nešto para za njega. Tu se samo svi živi zajedno. Sad kaže. Da kako budi skakno. Kad smo ti ja i Linda bili kod kuma i u Čikavi vraćamo se mi i nađe ti ja jednu kranci u Americi onu kutiju za pušku, to sam moraš imati u kranci kad nosite, znaš. I ovaj, kupio ja, bila 16 dolara američki, ovu kranicu bila po 50-60 dolara te kutije, znaš. I sad ja donao i mi grup gore na Sarniju i dođemo njegu oko ponoći. Šta imaš, neko nisi, koliko imaš pića, toliko je toliko. Hajde, kaže, parkiraj se tamo. Imao 6 flaša. A naši, znaš kad naši ljudi, ono, naši stvarno ljudi ne misle. I sad recimo da ja pođem, ja nosim flašu, recimo, Danki i flašu sebi. I sad ti kažeš, evo, ponesi mom bratu još dvije flaše, neka nemoj zvoka bolana. Uzet ću na gledanje, ponesi, pa nek uzmu, pa nemoj uzet će mi džaba, razumiješ? Ljudski ono, ko ludo, ponesi, poneći ti ništa. Ja na granicu, koliko imaš flaša, rekao 6. Pa što toliko, rekao šta ja mogu, aj kaj, parkiraj se tam da prekopamo, ne smiješ lagat, znaš. Ja. Ako mu lagriješ, ono dati gotovo. Ja mu dao ovaj, dao mu ja ono, flaše pokazano, kaže, dođeš dvojica, aj kaj, otvori, svi iz auta da izađe djeca i bio jednom prijatelja sin, izađe i on. Kaže, otvori ova zadnja vrata, ja otvori, piti imaš oružje krene, ja otvori, kak ja otvori ona kutija od puške, prvo napod, kad sam ih poskakao. Šta je ovo, rekao, ne boje se, nema oružje, rekao, samo kutija. E, kada je sad sve vadi, kad su vidi to. Sad vadi sve, sad. I gledali, nisu ništa našli, kaže mi, pošto sam ovo kupio, pa rekao, vidi, rekao, 16 dolara, koji je šisko cijeno. 14, 14, 19 bilo stvar. Rekao, ovo, rekao, ukradi 55 dolara, kaže mi, pravu stika, što su ti, ja sam lovac to. Kaj znaš, dobra je cijena jednu, da sam kupio. A što ti kažeš, ti objasni, ja sam malo pričan, znao objasni. Aj ti majmunu objasni. Ali ti njavo što ti kažeš, znaš, teže njima objasni. Da. Zajuni za jedno. Jednom sam ja išao iz Clevelanda, znaš. I bilo je ljeto. Stvarno. Ne radi za kasino, on za sebe već vara njih. Pa da uhvati kameru. Vraćam se ja zvuka iz Clevelanda i sad bilo ljeto i udara i kiša neka je na obuku ovaj, kabanicu, ona znaš, kanadski kastrus i nosi štap. Ide od auto do auta. I ima stoji ono meni pozadnji mog vena, ima onaj, znaš, full size onaj GMC vena. Yeah. I vidim ja pricu, on se ovako stavio na štap pred mog vena i gleda, ja pogledam ono metar. Štap je metar. Znaš ono, podijeljeno. I on znao prilike visinu vena ako na kone, ako nije. Ja. Znaš. I vidim ja i naslovni se on uzmao vena ovako, a jedno dvije linije od mene stoji čovjek Monte Carlo i malo, znaš, sve ovako. I on uzeo, stoji pored mog vena i uzeo ovako puno kajdu i kaže gdje je Monte Carlo, kaže, ona im izgleda malo nervozan, kaže, zaustavi ga. Znaš.
On rekao, dobro, sad ništa nosim, sad ja došao tamo, kažem, šta imaš, gdje si bio, rekao, klinu, ko si bio, rekao, ti dan. Što imaš prijatelj, rekao, ništa, imaš alkohol, rekao, imam kuko dvije flaše, šta još imaš, rekao, dvije kutije cigara, dva kartone. Pa što toliko porekao, jebe, rekao, ja puno. Šta još imaš? Kada otvori vrata, vidim to, ja otvorim vrata, ona znam, slajdim do... Pogleda, kaže, šta je u toj torbi, rekao, moja odjeća, kaže, kako odjeća, kao moja lična stvar. Kaže, kako tvoja lična stvar, rekao, prljave gaće, prljave čarape, prljave majice, rekao, i nož. Kaže, on nož, rekao, ja nož, kaže, koliko je, rekao, ovdje. Kaže, što će to, rekao, za moju odbu. Kaže, da vidim. Ja on povučem, rekao, tu je otvori to. Kaže, on otvori, vidi, znaš, nakon je čarapa, on je majica. Kaže, izvadi, kada ga zira, rekao, kaže, meni, što će ti ovo, rekao, treba, rekao, za moju zaštitu. Kaže, jesi to kupi, rekao, u Kanadi. Okej, okay, ajde, kaže, prolazi. Ovo danku ti nosiš nazad, ja? Kanada. Ovo Windsor ili je Detroit zgrada? Detroit. To što piše Windsor, skladno. A je. Ovo Detroit skladno, ali je. Ovo je to nam to. Da si imao vremena da te provozam, da te provozam. Sa čancem bola. Kad si ostali, Juri. A ne, ga si rade, ja na godišnju. Nije jara, jel ne? Jesi fotogenčan za godinu? Jesam, bolam s tako je isto. Sko ludka je. Uj! Da mi je Ivi Mihajlović lijepo izgleda. Ja sam vidio kako tu zvijaju ćeš na kamere, ako ti ćemo da ne da. Kaže, ovaj moj uko, kaže, uvijek za svojih 55 godina, pa piće. 55! Jute! Pita Upa, kako je crni, ako znaš kao je bio kao, ako crni. Vidi kada je pizda, onda mi se sastavili, to jesmo. Jebute, kakav je Danko majke, ma rekao, dobar je. Ovo je najveći čovjek na svijetu. Aha, dobro. Moksani, muzej. Koliko on bio, 3,5 metra, evo. I toliko nešto. Vidi mene, njegov je stok. Ko su ovi? Ko je njegov kamion? Brookside Square, Tottenham House. Ovo je na putu gdje je Amerika. To je tetka. To je mama i sestra, ja. Ovo tate. Ko je ovo hotel? Neki Italijan drži, ali je radio, onaj, možda ste bio u tom, čovjek živi u Kanadi godinama i odšao dole kupio. Kako se zvrne? Hotel na Dragice, motili smo bili. Ko je ovo? U toga, to je Mira, je. Ko je ovo tetak, jel? Nije, to je neki naš čovjek još živi drugo, drugo već. Sada bi Srbije, E sad smo na plaži. Lijepa plaža. A što, graniš galebove, jebote, galebove. Stika? Joj, jebote, da te vidim da ih baciš, on pred moju kuću ubio te ja. Jebote, u kuću je ulazio. Dobro si kod nas ulazio. Ti nešto voliš u ruku sad tu? Ja, ja. Na svakoj slici ti to da. Kažu da im sad ti stomak. Kako bi ja svoje rekao, Lida, sad mi moj stomak, ona bi ako. Nisi, raga, eto, znaš koje ovo? Znam ga, živim kod tebe u ulici, kako zove onaj...